Hajde izaberi šta želiš. U redu. Auć. U redu. Da vidimo. Izabrat ćemo patkicu ovdje. Evo ga, patkica, jej! Uzet ću patkicu. Ok, hajde sad da naplatimo. U redu. Mi bismo da naplatimo, a nego šta biste, ne moraš da budeš takva prema nama. Izvinite. U redu. Ovu patikicu da naplatimo. Vidiš li ti čovječe da ja nemam skanera, znači daj mi pare odmah. Dobro, evo ti pare. Evo. Dobro čovječe, daj. Eto ti. O moj Bože, vidiš šta si radila. Briga me. Radiće. Idemo mi odavde. Nećemo više nikada doći. I budite sigurni da ćemo ostaviti jako lošu recenziju. Kao da će me odmah spustiti posle toga. Da ne misliš malo da si pregruba, mislim. Daj, znaš kakva se djeca obražena. Pa ovo je prodavnica igračaka, mi sa time moramo da se nosimo 24/7. Valjda ćeš skontati, nadam se. Ma da, skontati, Izaberi bilo koju igračku. Okej. Ja bi ovu macu. U redu, uzmi tu macu. Idemo naplatimo na kasu. Hajde. Ide mama. Eto. Mi smo da naplatimo. Izvolite. Hvala. I doviđenja. Ne vidimo se više nikad. Šta? Ništa. Idemo dalje, duše draga. Hajde, okej. Dobro, Johnny. Izaberi šta se tebi sviđa. Ovo su sve za devojčice. Da li imaju što za dečake? Pitaćemo ih. Da li imate, izvinite, da li imate što za dečake? Pa naravno imamo za dečake ove plišance, to su i za djevojčice i za dečake. Ok, ovo je sine moj Johnny i za dečake, auć, i za dečake i za djevojčice. Dakle, izaberi, jer nemam puno vremena, želim na posao. Ok, uzet ću ovog medveda. On je isto muško kao ja, tako da mi se sviđa. U redu, hajde. Dobar dan. Ili smo naplatimo ovu igračku. U redu, to bi bilo 200 dinara. 200 dinara, to nije skupo. 200.000 dinara. Što se to ovdje dešava? Zar ova igračka nije samo 200? Pa sve jedno, mislim, ne morate se berati bez veze. Ne darimo se bez veze, ja ti se kunem, ja te mogu da izgubiš posao, mogu ti napraviti tako stvari. Hajde samo probaj mala, znači da se bijemo, Ma hajde navali, hajde. Nemojte, samo je naplati 200 dinara, jer su igračke 200 dinara, nemoj previše probleme, ubit će nas menadžer. Dobro, 200 dinara, izvoli, hvala, dođenja, idemo Johnny. Kako su naporni, Bože. Što si rekla? Nemoj, gospođo, malo nas napolje. O moj
bože, je li to Lorda iz Nane Nanić serije? O moj bože, ja sam tvoj najveći fan Lorda. Lorda mi nije pravo ime. Pravo ime mi je Lorena. Ja sam samo glumila Lordu. Da vidimo igračke. Ti si znači jako bogata. Pa da, zašto pitaš? Zato što su ove igračke mnogo skupe. Emily! Nisu skupe igračke, mi se gospođo izvinjavamo, ona je tako prvi dan na poslu i ovako se ponaša divno, predivno, sjajno, nema šta. Hajde izaberi. Ovo inače nije moje djete, nego moj nećak, samo da znate. To jest nećakinja. Izaberi duše što želiš. Mogu li dobiti autogram? Dobit ćeš ga. Ok. Izaberite šta god želite. Ja bi ovog psa. U redu, tako mirno i lepo dete. Da. I ja bi volila dobiti autogram. Čuti bre. I ovu, i ovu, i ovo. Sve ove igračke meni. Da, haha. Hajde vi na kasu, ok. Hajde na kasu s tim igračkama. Evo, svih ovih, koliko ih ima, ne znam, 10-50, eto. Ukucaj. Kako želiš, mama princezo? Eto, ukucala sam. Sad joj Lorena daj pare. Ja sam ti tetka. Dobro, tetka Lorena daj joj pare. Izvolite. Hvala. Mogu li dobijem autogram? Ja autograme ne dajem zato što ćeš poslije da ga prodaš za duplo veću cijenu nego što ću ga ja dati. Tako da ne dam. Kako se usuđuješ. Ma, hajde samo na ove. O moj bože, djevojke, prestanite. Djevojke, znači menadžera. Šta se to ovdje dešava? Menadžere. Nastavit će se.